Vi mislite da ja dolazim sa rogovima i vatrom? Ne, ja samo čekam. Na raskrsnici, na usamljenim i mračnim putevima, kada ste najviše očajni. Mislite da sa sobom nosim trozubac? Nije istina. Ja nosim sa sobom ponudu koju ne možeš odbiti. Ja sam onaj stranac koji sve zna i koji ponudi tačno ono što ti treba, pre nego što shvatite koja je cena. Pazite šta izgovarate u besu i šta želite u očaju. Jer ja uvek slušam. Ostoje je bio mlad čovek sa samo jednom željom, da se oženi i stvori porodicu. U tome, nažalost, nije imao sreće, jer nijedna nije želela da ide za siromaha. Često je to pričao svojoj majici, kada bi ga ona pitala kad će da se ženi. Pa kako, majko? Kako kad ću da se ženim, kad nijedna neće da se muči i da se bori? Sve bi da žive kao carice, da imaju, da žive u izobilju. Neće ni jedna u sirotinsku kuću. Istina, bio je iz siromašne kuće. Od malena ga život nije mazio, jer je morao da radi i da pomaže svojima. Zbog toga je izrastao u dobrog, poštenog i vrednog čoveka. Nijedan posao nije odbijao, ma koliko on težak bio. Mnogi od tih poslova su mu naštetili zdravlju, što će osetiti tek kasnije, kada ga snaga bude izdavala. Muči se ceo život da zaradi da ima makar za hleba, a posebno se trudio da zaradi i da dostojno obeleži i proslavi svoju krsnu slavu, Svetog Jovana. Nije bila retkost da radi i 2 posla. Jednom prilikom je čak odlazio i za drugo selo. Bilo je posla preko glave, pa je ostao do kasno. Da nije morao ujutru da radi na njivi, ostao bi kod domaćina da prespava. Zbog toga se kasno noću uputio pešaka za svoje selo. Približivši se raskrsnici, ugledao je neznanca. Dolazio mu je sa leve strane i pridružio mu se. Ništa nisu progovarali neko vreme, a Ostoja je primetio da je ovaj čovek veoma čudan. Izgledao je kao neko ko radi u vojsci ili u miliciji. U najmanju ruku oficir. Sveže izbrijano lice, strogo i uspravno držanje. Pokreti oštri, samouvereni i disciplinovani, kao i on sam. Taj njegov izgled mu je iz nekog razloga ulivao nemir. Plašio ga je, iako je Ostoja bio uzoran građanin. Pomisli u sebi, pa zašto da se plašim? Nemam ništa da krijem. Ništa nisam skrivio. I da je iz milicije, nema razloga da me uhapsi. Što se onda plašim bez razloga? U tom trenutku ga stranac pogleda. Ostoji se učini da mu oči poprimiše neki čudan odsjaj na mesečini, kao kod životinje. Stranac ga upita: plašiš se? Ne. Otkud ti to? Vidim da se plašiš. Nemaš razloga. Neću ti ništa. I ja sam putnik namernik kao i ti. Tada shvati da ovaj nije opasan kako je mislio, pa je mogao da se opusti.
Zapravo nije bio ni toliko hladan kako je pokazivao njegov izgled. Glas mu je bio prijatan, delovao je pristojno, veoma lepo vaspitan. Nije bilo sumnje da se radi o imućnom i školovanom čoveku. Razmeniše par reči, nisu ni imali toliko vremena da nešto detaljnije porazgovaraju. Čak nisu ni stigli da se upoznaju kako treba. Stranac na sledećoj raskrsnici skrenu levo, a Ostoja nastavi pravo, putem koji je vodio za njegovo selo. Sledeće noći ga je sreo ponovo. Isto vreme, isto mesto. Iznenadio se jer koja je verovatnoća da sretne tog istog čoveka. O, otkud ti? Stranac se nasmeja, pa uzvrati pitanje. Otkud ti? Pa, bio sam da radim i sada se vraćam kući. A ti? I ja isto. Ove reči zbuniše Ostoju. Kako to? Ne izgledaš mi kao neko ko radi, već kao neko za koga rade drugi. Kako to da se opet sretnemo? Baš čudna slučajnost. Ne postoji nešto kao slučajnost. Nekoliko sekundi je vladala tišina, a onda ga stranac upita. Zašto radiš ovako kasno? Pa, mora se. Čak i ovako kasno ne bih rekao. Ništa se ne mora. Lako je reći. Ako čovjek hoće nešto da stekne, mora da zasuče rukave i da se dobro pomuči. Stranac se nasmejao, pa tiho doda. Postoje i drugi načini. Molim, nisam te čuo šta si rekao. Ništa. Samo razmišljam naglas. O čemu si ono pričao? Zbog čega radiš? Šta želiš od života? Bio sam jutros na njivi i evo sad vraćam se iz drugog posla. 2 posla radim. Izgovorio je to uz umoran osmeh. Pa, kako šta želim? Hoću da živim pristojno, da imam. Hoću da se oženim, da se skućim, ali nijedna neće da se uda za sirotana. Pa eto, koliko toliko da se obezbede uslovi, da imam gde ženu da dovedem. Stranac ga je pažljivo slušao. Hodao je mirno pored njega. Na njegovom licu pojavi se blag osmeh, a u očima nešto što nije mogao da objasni. Potom se nasmeja, pogleda u njega i onako lukavo pusti mu crv sumnje. Ja ti tu mogu pomoći. Mogu ti rešiti taj tvoj problem. Ostoja ga zbunjeno pogleda. Nije znao da li se čovek šali ili mu to govori ozbiljno. Sudeći po odeći i stavu, reklo bi se da je zaista mislio ono što mu je rekao. Molim, kako možeš da mi pomogneš oko novca? I ti si gazda. Da li mi to nudiš posao? Stranac se blago nasmeši i odmahnu glavom. Može se tako reći, ali i ne baš. Mogu da ti dam novac, a da ne moraš ni prstom da mrdneš. Mogu da ti dam šta god poželiš.
novac, uspeh, najlepšu ženu. ma i 2 žene ako hoćeš. Dok je izgovarao sve što mu može ispuniti, glas mu je postao nekako dublji. Kao da nije samo obećavao, već da zaista može to da mu priušti. Na trenutak je Ostoja mogao da zamisli veliku kuću i lepu ženu koja ga čeka na pragu. Slika je bila toliko živa da je nesvesno usporio korak. Ali se ubrzo trgao i vratio u stvarnost. 2 žene? Pa i jedna mi je dovoljna. A šta si bre ti? Nudiš mi prvo posao, pa sad ženu. Šta si ti? Ti si i provodadžija. Nisam provodadžija, ali ti mogu sve to dati. Ti samo trebaš da prestaneš da pamtiš i obeležavaš onaj dan. Na pomen tih reči, noć je postala još hladnija. Ništa ja tebe ne razumem, prijatelju. Koji to dan? O čemu pričaš? Rođendan? Ja to i ne pamtim kad sam obeležavao. Nisam slavio ni kao dete. A kamoli sada? Ne govorim o rođendanu Ostoja. Hoću da prestaneš da slaviš onog tvog. Dok je izgovarao posljednje reči, stranac je zastao. Govorio je sporo, kao da pažljivo bira svaku reč. Kao da ne može do kraja da izgovori ono što želi. Kog? Brate, ja te stvarno ništa ne razumem. I otkud znaš moje ime? Na pomen svog imena potpuno se trgao. Bio je siguran da se nije predstavio. Tog čoveka nikada ranije nije video, a stranac se samo blago osmehnu. Taj osmeh nije silazio sa njegovog lica. Bio je miran, gotovo neprirodno miran. To sada nije ni važno. Samo prestani da slaviš onog što držiš njegovu sliku na zidu. Skini je, spali i baci je daleko. Šta će ti? Baci je i daću ti sve ono što sam ti obećao. Ostoja nije bio siguran na što ovaj tačno misli. Da li je bio ozbiljan ili se samo šali sa njim? Ako se šalio, u pitanju je bila jako neslana šala. Nije znao da li da se nasmeje ili da se samo okrene i ode. U grudima je osjećao neku nelagodu koju nije umeo da objasni. Čoveče, šta da bacim? Misteriozni čovek tu izgubi strpljenje. Gluplji si nego što sam mislio. Baci onog što si ga okačio na zidu kod stola. Dok je to govorio, nije ni pitao šta se nalazi u kući. Govorio je kao da je unutra bio mnogo puta. Kao da zna gde šta stoji. Ostoja nije mogao da veruje šta upravo sluša. Gledao je čoveka i mislio se u sebi: ma šta priča ovaj? Jel on lud? Čekaj. Ti to govoriš o ikoni? Da bacim ikonu? To želiš?
Želiš da prestanem da slavim slavu? Da, uradi to i daću ti sve. Izgovorio je to sasvim tiho. Toliko tiho da je Ostoja morao da napravi korak bliže kako bi ga čuo. Ali upravo u tom tihom glasu bilo je nečeg jezivog. Nije zvučao kao čovek koji nešto nudi. Zvučao je kao neko ko zna da će pre ili kasnije dobiti ono po šta je došao. Zašto bih to uradio? To je moja krsna slava. To sam nasledio od oca. Sad da prestanem da je slavim, jer si mi ti tako rekao. To je moj svetac, moj zaštitnik, zaštitnik moje kuće. Štitio je i vodio mog oca i dedu, i dedinog oca pre njega. Mnoge generacije je vodio i štitio, pomagao. Pomaže i meni kad mi je teško. Zašto bih se odrekao svoje krsne slave? Rekao je to glasno i odlučno, bez trunke nesigurnosti. Stranac ga je nekoliko trenutaka ćutke posmatrao. Osmeh mu je nestao sa lica, a pogled postade hladan i oštar. Izgubio je strpljenje. To je bilo očigledno. Zato što želiš novac, moć, bogatstvo. Ako imaš sve to, imat ćeš i brdo žena. Sve to ide jedno s drugim. Odrekneš se prethodnog života. Pokloniš se meni. I ja ću ti dati sve to. I mnogo više od toga. Dok je govorio, glas mu više nije zvučao isto. Bio je nekako težak, kao da dopire iz velike dubine. Reči su odzvanjale u Ostojinim ušima, iako ih stranac nije izgovarao glasno. Na trenutak mu se učinilo da se oko njih sve utišalo. Čak su i njihovi koraci prestali. Tada Ostoji sve postade jasno. Ono što u početku beše sumnja, sada postade strašna spoznaja. Kroz telo mu prostruja jeza. Pred očima mu prolete svaki detalj njihovog razgovora. To što je znao njegovo ime, to što je znao raspored njegove kuće, to što je znao njegove najdublje želje. Noge su mu postale teške. Osjećao je kako mu hladan znoj izbija na čelu. Ipak nije želeo da pokaže strah. Gledao je nepoznatog pravo u oči. Ali sada više nije video običnog putnika. U tom pogledu bilo je nečega što nije pripadalo čoveku. Shvatio je ko je taj stranac. Znam ko si ti. Nisi ti nikakav gazda ni provodadžija. Ti si... Ali nije smeo to da izgovori naglas. Ta reč zvučala je previše strašno. Samo se prekrsti, pozva Boga i krsnu slavu Svetog Jovana da ga zaštite. Čim je završio molitvu, lice stranca se izobliči. Mirnoća koja ga je do tada krasila nestade u jednom jedinom trenutku. Oči mu planuše, a izraz lica postade pun gneva, kao da više nije mogao da skriva ono što zapravo jeste. Kako to reče, otvori se zemlja gde je stranac stajao i on propade dole u ambis. Potom se zemlja zatvori
i put postade ceo, kao da se ništa pre toga nije desilo. Dragi moji, članstvo na kanalu je opet dostupno. Postoje 2 nivoa, čuvar ognjišta i čuvar predanja. Za sve koji žele da budu bliže pričama i podrže moj rad, dugme za učlanjenje je pored subscribe-a. Hvala vam svim od srca. To bi bilo to, dobri moji čoveci. Hvala vam na pažnji. Nadam se da vam se dopala ova priča i vidimo se vrlo brzo. Spremio sam mnogo zanimljivu priču. Neće biti klasična tema na koju ste navikli, mada dopašće vam se. Vidimo se, dobri moji čoveci. Ajdu zdravlje. Ćao.